Šta prvo pročitate u novinama ili na portalima? Ajde sad priznajte. Dajte mi, gde on je mikrofon zaglavio? Daj mi te mikrofon. Ne morate sad da ustajete obzirom na to da imamo tamo kameru, ali nemamo kamera na gde bre, ovaj odavde, sa ovog. Uzmi mikrofon, neće da to peče, slobodno. Šta prvo čitate, jel verujete u horoskop? Ne verujem. Kako ne veruješ? Kako možda ne veruješ? Gorsko je sad žena objasnila to. Dobro, ali verujete da ste zemaljska bića i da ova zemlja na kojoj ste se rodili, koja ima svoju masu, neki kažu da je ravna, neki da je ovakva ili onakva, ne znam, ali ima svoju masu, ima svoj uticaj na vas mnogo više nego što imaju neke drugi aspekti u vašem životu. Nemoguće da ne verujete da to, da li kad ste se rodili, da li su zvezde bile ovakve ili onakve, baš nema nikakve uticaj na vaš život. Znam, ali horoskop, kao horoskop koji pročitate u novinama, ne mora da znači, iako sam ja i poznak mnogo znači, i vreme kad si se rodio, znači nije isto. Evo, Zdravko Čolić je rođen istog datuma kad i ja, vidite da je ono sam ja. Evo, ja sam rođena 8. jula 1900, znači prošlog veka, 74. godine. I recimo da sam bila na mnogo tih, kako bih rekla, natalnih karata, ne zato što sam verovala u to, nego me ženska posla, znate i same to, kao gledamo one karte, gledamo, to mi je bilo vrlo zabavno. Ali nikad mi niko ništa nije po znacima navoda pogodio. Znate kada kažeš šta mi je sve pogodio? Da li se tu bilo šta pogađa u stvari? Jer ja mislim da to nema veze sa pogađanjem, da je to čista matematika, da su ljudi koji se bave astrologijom ozbiljni matematičari, nekada, u neka davna vremena, u Egiptu, na primjer, konkretno, a mislim i da stari Sumeri već znaju za to, da se od položaja zvezda otprilike pretpostavljalo kako će se izliti Nil, da li će biti ovako plodna godina ili neće. I mislim da astrologija ima vrlo uticaja na naše živote, jer planete koje nas okružuju sa tom svojom masom šalju neku energiju. Kao što Zemlja ima svoju energiju, tako postoje i sve drugo u ovom kosmosu što šalje neku energiju. Ja ću zato danas da pozovem Aleksa Noveski. Aleksa Noveski, izvoli Aleksa. Aleksa je astrolog. Dođi ovde, vidiš ovaj... tu. Dobar dan. Ćao, Aleksa, kako si? Ništa mi je lepo, Aleksa. Ćao svima. Šta radiš večeras? Šalim se. Aleksa, kako si... Šta bre, smiri se bre? Znate da mi ova malo viče... Smiri se? U redu je, smirila si. Kako si počeo da se baviš astrologijom i zašto? Pa jako davno, onako već se bavim 16 godina astrologijom. A od koja se, od 15? Imam 34. A, dobro, onda u redu. Znači, punoletan si shvatio da moraš nešto da... Da, još kad sam bio maloletan sam se interesovao za astronomiju kao nauku. To je mnogo lepo, da. Da, za planete, zvezde, svemir, onako dosta za kosmologiju. Onda sam prešao dosta i na mitologiju i nekako je astrologija došla između astronomije i mitologije, da. Dobro, lepo. Sedi pored goce, molim te. E, ovako, jesam ja to sad dobro rekla, kaži ti meni, Aleksa. Znači da mi kada se rodimo, izađemo iz te sigurnosti majčine utrobe, da postoji neki raspored zvezda, planeta, svega ostalog, to je kako se zove deklinacija, inklinacija, kako se to zove, ima nešto? Položaj planeta za vreme. Tako je, da. E, i da ta energija koja se u tom trenutku, u toj sekundi desila između tih planeta, da je mi svojim prvim udahom udahnemo i da ona ima određen uticaj u našem životu. Je li to to? Ja sam to teo da nazovem sinhronicitet, pre svega. Okej. Da, zato što jednostavno, eto, i naučnici koji su ateisti, eto, imao sam priliku da pričam nekada sa njima, ono kad sam, na primjer, bio u Narodnoj Republici Kini, pa sam pričao s jednim ukrajinskim naučnikom, koja teista totalno i ne veruje niti u Boga, niti u horoskop. Oni u stvari najviše veruju u Boga, sam se razumio. Pa da, međutim, taj naučni njegov princip ne dozvoljava mu da isključi mogućnost određenih stvari. On, pošto se bavi fizikom, hemijom, rekao je, pa znate kako, eto mi, naučnici, odbacili bi postojanje i Boga, međutim, i toga da zvezde utiču na nas, odnosno planete, planetarni uticaj i slično. Međutim, postoji jedna stvar koja me baca u sumnju. Tako je rekao. A kaže, to je sinhronicitet. E, šta je sinhronicitet? Objasni nam. Dakle, on je meni to objašnjavao, tako što je rekao da, eto, stavljamo neke, na primjer, aparate na određeni vulkan na Kamčatki i ti aparati
izbacuju random brojeve, onako nasumične brojeve, dok ne dođe vreme da bude erupcija. Pred erupciju, odjednom brojevi postaju veoma sinhronizovani. Naučnici ne mogu da objasne zašto se to tako dešava, međutim, činjenica je da je uočeno i da je dokazano da se to tako dešava i da postoji neki sinhronicitet koji, dakle, još nije naučno u potpunosti dokazan putem naučnog metoda. Dobro. Što ne znači da neće biti dokazano u budućnosti. Jasno. E sad, numerologija i astrologija su vrlo, se slažeš da su vrlo bliske u nekom svojom? Naravno, to je sve srodno. Mislim, astrologija, numerologija, tarot, sve su to ezoterijske nauke. Ja ne znam da li ste čuli, ja sam čula za tu osobu, ne znam da li si to ti, možda jesi, a možda nisi, da postoji u Beogradu, odnosno u Srbiji, neka žena, numerolog, kod koje svi veliki i političari i biznismeni odlaze i da ne rade ništa bez njenog, bez gledanja u šta gledate? Brojeve. U šolju. Ne, i šolju obično pijemo. A, iz šolje pijete. Da li je zapravo negde potka tih vaših nauka, možda malo i psihologija, znaš, jer čim vi pričate o ljudskim osobinama, morate da poznajete i ljude. To je potpuno normalno, ali s obzirom da se bavim numerologijom toliko dugo, nevjerovatno je koliko su i astrologija i numerologija slične. Svaki broj ima svoju planetu. Okay. Pa recimo broj 2 je mesec, broj pa jedinica Jupiter i tako dalje. Znači, baš su ono kao sestre bliznakinja otprilike. Okay. Ali svaki broj, kao i svaka planeta, ima taj jedan deo ko je kakav čovek, što možemo očekivati od osobe koja je preko puta nas. Mm-hmm. Ja sam se danas malo spremila sa tvojim brojevima. Ubiću se odmah. Vidi ovako. Ja sam bila kod astrologa nekoliko puta i radili su mi natalne karte, ja mislim, jedno bar 10 puta. Ništa mi nisu pogodili. Pogodili. Zavisi ko vam je radio? Da. Pa, znaš, u tim nekako to, oni su to čitali, pa ti ćeš imati 3 dece, pa ti ćeš, doduše, ako se Radomir računa kao drugo, okej, okay, možda to pravi. Pošto svi naši muževi su naša deca, bez obzira da li su mlađi ili stariji od vas, živećeš van ove države, negde kraj mora, kraj velike vode. Mislim, to su ljudi koji su u bajke, očigledno pričaju. Ne znam, nije ni bitno. Neke moje osobine su, kako bih rekla, dobro složili, ali nije im bilo ni teško jer sam javna ličnost, pa nekako već me i vide, osete. Ja nisam skeptik, ali sam, kako bih rekla, u fazonu dobro, dokaži. Malo volim nauku. Da. Pošto ste vi naučnici više nego što ste, kako bih rekla, nešto to, matematika, vrlo konkretna nauka, kažete. Pa, nadovezao bi se na to da numerologija, astrologija i slične ezoterijske nauke nisu samo nauke, to su jezici, da kažem, ezoterijski jezici, to je jedan širi pojam. Jasno mi je. Tako da postoji taj deo koji je onako empirijska, parapsihološka disciplina, odnosno nešto što je bazirano na hiljadugodišnjim iskustvima također. Također. Ima nekoliko od tih vrsta horoskopa, koliko ja znam. Ima majanski, ima aztečki, ima onaj indijski, kako se zove? Vedski, da. Vedski, ajurvedski, tako da. To je jedna od formi tradicionalne astrologije. Postoji zapadna tradicionalna i zapadna moderna, pa podele tu. Tako je. Ja sam svoje vremena u Novom Sadu upoznala Zokija, koji je specijalista baš za tu vrstu indijskog horoskopa. I recimo, on mi je rekao da sam se rodio 3 sekunde ranije, bio bi pevač kao Čola, ali sam se rodio 3 sekunde kasnije i to je to. Rečeno mi je ovako, da sam dupli rak u horoskopu, da mi je mesec u Vodoliji, Mars u Lavu, i sve ostalo sam zaboravila, nemam pojma. Da mi je, kad smo nam radili, meni i mužu, kako bi rekla te... Uporedni. Da, uporedni. Da smo mi sudbinski par, da je to moralo da se desi. Naravno da je moralo kad sam ja rekla, oću, mislim. A on je tražio da budemo zajedno. Kaži mi šta si videla u tim mojim brojevima? Ja sam sinoć tako odmarala i dobila sve što je bilo potrebno za tebe, za tvoju porodicu. Ja moram da kažem da si jedan numerološki koš 639, to ne treba da pamtiš i apsolutno ne donosi ni novac, ni karijeru, niti bilo šta. Znam, moram bre da se oznajem, dupe mora da mi se oznaje onoliko da bi zaradila nešto. Moram da napomenem da si neko ko donosi sreću uglavnom drugim ljudima više nego sebi, ali isto tako ta i muška i ženska energija je prosto u tebi. I devetka i šestica. Šestica je Venera, devetka je malo i Saturn i Neptun i tako dalje, pa si negde onako... Ljudi
te malo na pogrešan način doživljavaju, generalno. Ali si neko ko nosi malo karmu sa majčine strane vezano za emotivni život, odnosno za partnerske odnose, pa negde recimo da smo se sreli sada, ja bih rekla brak tek posle 40, jer je ide, a nikako pre. Dobro, drugi put sam se udala, ovaj brak mi je posle 40, to sam ispunila. Super, ali inače ova godina koja sada dolazi, to je godina jedna, što mi imamo običaj da kažemo učenja i mučenja, jedno potpuno novog sazrevanja, godina četvorke, godina Saturna i malo će onako više negdje da se baziraš kroz posao, kroz karijeru, kroz nove poslove, kroz neke nove ljude, nove saradnike. Ova je godina odlična i za financije. Emotivno, vrlo moguće, ono što sam negde videla uz pomoćnu jednu trojku, taj Jupiter je tu, govori da bi napokon mogla i da se ostvariš kao majka. Ali četvorka daje otežanja, daje borbu, daje jednu ratničku snagu, ajde tako da kažem, koja u fazonu tamo negde april, maj, juni donosi Jupiter, donosi jednu sreću. Znači, kroz tu jednu borbu prolazim, ali ću na kraju biti srećna. Ja ću biti srećna kako god, moram da ti kažem. Naravno, tako i treba. To je u stvari pravilan stav i razmišljanje jedne zdrave žene. Hvala ti. A što se tiče Raše, on je numerološki 281. Jedan čovjek koji ima anđela čuvara. Trebao bi, ne znam da li je u veri. Ne znam da li je u veri ili nije, ali generalno osmica daje duhovnost, daje da se malo posvetimo i duhovnom životu. Verujem, on je meni rekao kad smo se upoznali da nisam upoznao tebe, verovatno bih se zamonašio. Sigurno. Jer osmica daje recimo i dobre duhovne ljude, učitelje, ali isto tako i dobre lekare, dobre hirurge recimo, ali pošto je on jedna dvojka, sad onako jedan mesec, on je jako emotivan, jako osetljiv, mnogo osetljiviji nego ti i čak negde moraš biti malo i obazriva sa njim u smislu ophođenja i ostalo. Grozno sam prema njemu, izvini, ali volim te najviše. Vrlo pametan čovjek, to je jedna jedinica. I stara je duša. Verovatno da, ali s druge strane je čovjek koji voli scenu. Nije se on slučajno našao tu gde je. Ta jedinica, volim da dominiram, da budem viđen, da sam tu i da uživa u svemu tome što radi. Ne znam da li piše tekstove, ali recimo 8/2 daje jako dobre ljude koji mogu pisati i knjige i tekstove i pisana reč je jako dominantna. I dođu smo do tvog čeda. Do moje čerke. Da. Ona je, verovala je, ne, 191. Znači, ko preživi, pričat će. Ima tu devetku, to znači da je ona luda isto koji je. Ona je neko ko je vrlo u svom životu će znati šta hoće. Znam od prvog dana, zna prokletica. Jedinica vrlo pametna, vrlo inteligentna. Znači, ja sam sigurna da ona može i dva fakulteta da završi. Ali neće, bolio. Ali svakako će imati dobru putanju. I emotivno neće grešiti. Vrlo će znati da li hoće tog partnera ili neće. Za razliku od svoje lude majke. Ja to rekla nisam. Ali to je u redu. To je u redu. Hvala ti, baš si me obradovala. Ova godina je odlučena. Ja verujem da je bila prošla godina i nazad godinu i po dve dane jako turbulentne sa njom. Da su bile godine ono da ona uopšte, šta god je kažeš, ona niti čuje, niti vidi, apsolutno. Naravno. Ali ova godina je potpuno sjajna. Da, desilo se nešto, da. Hoće čak i da spava sa mnom u krevetu. I bit će još bolje. Da. Aleksa, vrlo često ljudi koji pričaju o astrologiji i koji komentarišu astrologiju, numerologiju, gledanje u tarot, šta god, to nazivaju placebo efektom. Jel me razumeš šta znaš vrlo dobro šta znači placebo? Placebo je nešto što se kao daje pacijentima, klijentima. Placebo je kao, bukvalno, na primjer, neko ko uzme neki lek, a zapravo nije lek, i ima isti efekt kao da je uzeo lek zato što je ubeđen da je dobro. Jel ti kada dođe klijent kod tebe i kada vidiš
nešto što bi moglo biti baš negativan aspekt, tipa neki smrtni ishod, neka teška, ono, teška priča. Je li im to kažeš ili si u fazonu, ne, ne, bolje da ne govorim ovo, zato što je onda to nocebo. Mislim, ako mu nešto negativno, to je opet suprotno od placeba. Nocebo je nešto gde vi kažete nekome neku negativnu informaciju i on se toliko fokusira na tu negativnu informaciju da zaista prizove negativne stvari u životu. Tako je, u početku je veoma bitno i važno kako pristupiti i važno je analizirati sam psihološki profil osobe. Dakle, neće različite osobe da istu informaciju prime na isti način, jednostavno. Znači, određene osobe, na primjer kao što ste vi, možete da iz nekih tih težih transformacija izađete jači, iz težih životnih momenata, neko drugi to ne može jednostavno, iz određenih razloga i onda treba drugačiji pristup. Znači, ipak ste vi malo i psiholozi, da morate da procenite osobu, jel da? Naravno. Ali je proceniš kroz lični kontakt ili kroz ono što vidiš u njegovim brojevima, zvezdama? Naravno da je lakše ovako, na primjer, uživo, zato što u tom slučaju može da se koristi više ovako neposredna intuicija i slično, mislim. Dok su teže interpretacije uvek, na primjer, pismene, na daljinu i tako dalje, mislim. Mada preferiram da radim online putem poziva ili video poziva, na primjer, tako da je to onda... Da, ja isto ne volim to pisana forma, jer onda dobiješ milion potpitanja zašto je, kako ste mislili, šta ste hteli da kažete i tako dalje. Ja vrlo isto volim lični kontakt ili jednostavno sad zadnje ove dve godine, kako je korona i sve, to je nekako sve online prebačeno i... Jel pomognete ljudima? Ja znam neke osobe, recimo, iz svog posla koje apsolutno ništa ne rade u svom životu dok ne konsultuju svog astrologa. Jedna od mojih koleginica je jedan takav primjer i nije joj se baš život, mislim, ne ide u smeru u kojem bih ja recimo za nju volela da ide. Mislim da je imala mnogo veći potencijal da u životu napravi mnogo više, da bude stabilnija. Da li ta vrsta opsesivnog verovanja u nešto što je ipak nedokučivo za običnog smrtnika. Nedokučivo u smislu, čak i za tebe koji se time baviš ili za tebe, sve to negde u sferi nedokučivog, neistraženog do kraja. Da li ta opsesivna opterećenje time može da čovjek da zastrani od toga? Naravno, postoje načini da se zastrani. Tako je. Nekada je jako teško i jako da kažemo sporo kao proces da se neko onako baš razvije i da nauči na svojim greškama. Naprimjer, nekim osobama skoro i da im ne treba toliko, nije potrebno uopšte nešto pričati što se tiče astrologije, nego bira osoba između dobrog i lošeg izbora ili između boljeg i još boljeg. I onda mu putem pozitivne sugestije takođe kažete, evo, još bolji izbor za vas, pogurate malo tu osobu i to je dobro. E sad, postoje gomile različitih primjera, postoje ljudi koji jednostavno, da, mislim, kojima je džaba i pogoditi, džaba im je i reći šta će da im se desi. Mislim, eto, takvi sam primjera isto imao u životu, da jednostavno, eto, jedan sada već, ono, stalni klijent, ono, zvao je posle godinu dana i rekao je kao, znaš, kao, rekao si mi za kola, kao, da ja treba da ih čuvam od vode, od poplave, kao, dobro da, kao, ne mogu da se setim uopšte da sam to pričao. I on kaže, pa, eto, odnela mi voda, ono, kola, mislim, poplava se desila i kola su doživjela oštećenje. Rekao, pa, ako sam ja to rekao već pre godinu dana... Što ih nisi rekao brdo parkirati? Rekao, pa da, što me nisi poslušao, zašto da ti sad radim opet? Mislim, eto, ajde sad da vidimo kako ćeš ti da poslušaš one pozitivne poruke univerzuma. Aspekte, da. Tako je. Dobro, ajde sad uvedemo neko ko je stvarno psiholog i ko se bavi naukom i ovi. Ana Vlajković je moj sljedeći gost i sagovornik. Ana, izvolite. Ćao, Ana, poštovanje. Evo da te vide... Ćao, ja sam Goca, dobrodošla. Jel veruješ u astrologiju i numerologiju? Nalagala bih kad bih rekla da, ali labila bih rekla ne. Dobro, misliš da može nekome da pomogne da menja tog svog života slušajući ljude koji mu daju neke pozitivne inpute? Ne u potpunosti. Najde sedi. Bolje da sedne. Izvoli, sedi, molim te. Dobro.
Psihološki gledano, znači ti kad uđeš u astrološke znake, svi imamo neke slične osobine ako smo rođeni u nekim znakovima, kao rakovi su ovakvi, teški, emotivni, porodični, ne znam, vodolije su lude, teško ih je... Tako, lude, kad kažem lude, ne mislim lude, da znate, kad to blentavi su, malo su to sloboda i to. Međutim, rekla je malo pre Tatjana da je svako od nas individua za sebe i da svako od nas je unikat na neki način. Međutim, da li ljudima zbilja astrologija može da pomogne u tome da se pronađu, da izađu iz nekog svog problema i da li je normalno da onda, kada jednom, recimo, Aleksa mu kaže nemoj da parkiraš auto, tu onda će ti voda, da on posle zove Aleksu 40 puta dnevno da ga pita, vrate, ja bi se dišao u WC, ali misliš da će to sve kao da prođe kako treba? Jer ima takvih ljudi, da se razumeš, slažeš da ima. Ima ljudi koji više ne... Gde je granica? Da li je astrologija, numerologija i sve te nauke, da li su one zapravo placebo ako su dobro vođeni? Sa naučnog stanovišta to su pseudonauke. Dobro. Znači nisu nauke zato što ih je nemoguće eksperimentalno dokazati. Znači ne postoji način da se to dokaže u potpunosti. E sad, da li postoji nešto što mi ne možemo da objasnimo, što naš mozak ne može da shvati, nijedan odgovorni naučnik, ja sam malo presluškivala poslednjih 15 minuta, niko odgovora ne može da kaže da je 100% siguran i da može sa potpunom sigurnošću da odbaci postojanje nečega što mi ne možemo da vidimo, naš um ne može da shvati. I to je potpuno normalno. Meni su se događale u životu takve stvari koje ja, niti ja, niti bilo koju drugi može da... E, ajde nam baš kažite ako smete. Mogu, naravno. Kada je moja baka umrla, dobro, nama su svi satovi u kući stali u 2:10. To je davno bilo, satovi nisu bili digitalni, satovi su bili na navijanje. Budilnici. Svi su stali u 2:10. A? Moja majka tada radila u bolnici i nju su pozvali oko 2:15 i zazvonio je telefon, ona je pretpostavila šta joj javljaju i rekli su da je baka preminula u 2:10. To su neke stvari koje mi ne možemo da objasnimo. Pričali smo baš o tome kako određeni naučni krugovi to povezuju sa sinhronicitetom. Naravno. Tu naravno odmah ja moram da pomenem kao psiholog i psihoterapeut, ja moram da pomenem Junga, koji nije odbacivao apsolutno nijednu mogućnost. Jung je naprotiv uključivao vrlo ezoteriju u tretmane i u ove lečenje svojih pacijenata. Upravo. Zapravo, placebo i nocebo su vrlo opasni. Mislim, placebo je super, divan je da vam neko da šećernu tabletiću i da vam kaže da će vas izlečiti, vi se izlečite, to je stvarno divno. Ali nocebo, kada vam neko da neku informaciju koja je negativna i vi se na nju fokusirate, kažu da su naše misli imaju snagu tornada i da mogu zbilja da privuku tom svojom energijom takvu istu energiju. Prema tome, da li je onda vrlo neodgovorno da neko ko nije ipak i psiholog ili nije baš dobro stručan da sebi dozvoli da daje informacije ljudima tek tako? Pazite, uvijek postoji rizik, ali rizik je, mislim, mi tražimo jednostavne odgovore. Mi tražimo jednostavna rešenja. Mi tražimo prečice. Mi tražimo da nam neko kaže kako će biti. Jer samo iščekivanje tog nepoznatog i te neke budućnosti koje ko zna šta nosi, nas prestravljuje. Svakoga od nas. Znači, ja ne znam šta će biti sutra, ne znate ni vi šta će biti sutra. To što je moja astrologkinja, imam je i ja. Mislim, ne mogu da kažem. Ajde, ovo! Ne, ja mislim, nemam razloga da ne budem otvorena po tom pitanju. U kojim situacijama konsultujete svoju astrološki? Pa sad je bilo u pitanju emotivna situacija. Je li rekla da će se popraviti emotivna situacija? Rekla je da ćemo se godinama raspetljavati. Čeraćemo se, što bi rekli. Čeraćemo se godinama, da. I dobro, ili vi verujete u to da ćete se čerati? Ili kad vam kaže čeraćemo se, on kaže, e, nećemo, sad ću da ga rešim za 12 sekunda. Ja bi recimo tako. Ja sam od tih, to Aleksa vidi, gleda me ovako i misli za sebi. Ali ja sam od tih, kad bi mi rekla, recimo, astrologkinja, to će da traje.
Da traje, sad ćeš vidiš kako neće. Kako se rešava brzo. Kako ja to sve frk, frk, ono, katana. Može tako. I onda bi rekli astrolozi, da, to moj podznak ovan će da probije odmah taj zid. Ali Škorpija negde prihvata tu spiritualnost i kaže, čekaj, pusti to sad malo na miru. Pusti to sad malo na miru pa da vidimo kako će se stvari razvijati. Znači, nije sve crno-belo. Naravno, mislim da... Jer i kad radim sa klijentima, znate, ja ulazim, ja moram, naročito sa klijentima koji imaju ozbiljne mentalne poremeće. Ovde ne pričamo o ljudima koji dolaze zbog životnih kriza. Ovde pričamo stvarno o ozbiljnim psihijatrijskim pacijentima. I njihov svet, njihova realnost je potpuno drugačija od naša. I negde, u nekom trenutku terapije, ja da bih uopšte uspostavila kontakt sa takvim klijentom, ja moram da uđem u njegov svet. Ja moram da postanem deo njegovog polja. Znači, ja moram da razumem šta je to što se nalazi u njegovoj realnosti. Dobro. Prema tome, ja moram da prihvatim u tom trenutku kada ulazim u tu realnost, ne njega da ubeđujem da su to besmislice, da zmajevi ne postoje, da to u šta on veruje da ne postoji, već da vidimo šta predstavljaju ti zmajevi ili ta opasnost, znači, koju on osjeća. Kaže, ja baš verujem da zmajevi postoje. On je Game of Thrones, svakim čas nek su ga snimili. Ja verujem u sve to. Verujem u sve natprirodne pojave, zato što sam jedno natprirodno biće. Znaš kada je to, je to. Pa ne, mislim, lepo je verovati u bajke, ali da li zapravo Aleksa i ti, Goco, radite istu stvar? Vi ulazite u nečiji svet. Pa, ovde je stvar asocijacija i simbolike, dakle. Simbola određenih koji imaju određena, eto, i asocijativna značenja, dakle, vezano za astrologiju, na primjer, eto, rak, mesec, na primjer, koji vlada znakom raka, je često vezan za majčinstvo sami po sebi, ali, na primjer, na mundanom nivou, na nivou mundane astrologije, na kolektivnom nivou, je vezan za narodu. Na primjer, horoskop jedne države, to je jedan ceo narod onda, na primjer. Tako da, postoje, ovo je sad preširoko polje, onako možemo da pričamo o ovome. Nije bitno, samo da li ti isto to radiš? Na određen način, da, pošto radi se o, pre svega, kao što sam već rekao, i o empirijskoj parapsihologiji i o tumačenju određene simbolike, povezivanju toga. E sad, preferiram osobe, na primjer, koje su pre svega ili vode neki, da kažemo, relativno zdrav život ili mogu pomoći kako da budu više uspešne. Na primjer, te osobe preferiraju mene, na primjer, otprilike. Nije na mom mjestu da se bavim mentalno bolevim osobama, na primjer. Apsolutno se slažem. Nemam to iskustvo. Tamo gde sam pomogao sebi putem astrologije, tu sam najbolji na nivou astrologa. E, kaži mi šta je to gde si pomogao sebi? Kako si pomogao sebi? Pa, pre svega, emotivno ne toliko, moram da priznam, ali zdravstveno... Svi želimo ljubav, svi želimo se zaljubimo. Zdravstveno, poslovno, financijski, moram da priznam da je zaista meni astrologija ne samo spasla život, nego onako pomogla mi da ga transformišem na jedan bolji nivo. Ne samo baveći se time, nego baveći se sobom. Čekaj, pa imam ja sad ideju. Ti sad lepo isključiš sebe kao astrolog, onda dođeš kod nje da ti kaže gde ćeš i kako da nađeš devojku. Ili kod Ane. Ali to ja mislim da ljudi rade često, pa naravno. Ja imam brdo kolega, ja sebi lično nikad ne gledam. Ja onako pogledam i kažem, aha, sad mi je godina devetke, ja sad trebam, ne znam, da uradim to ili da vodim računa tu i tu, ili da ne ulažem, primjer, radi novac u neke stvari, ali da ulažem u nešto drugo. Ali to je sve onako površno. Ja verujem da je Aleksa to tako vidi gde je mesec sunca. Automatski se vidi, da. Da. To uđe kao mehanizam. Ma šta bre, vi vidite, meni on kad otvori ono sve ovako, pa nešto, ovi krugovi, pa ovde stoji ovo, fazon se... Isto, isto. Šta pričaš ti, brate, sam mi objasni. To je kao poseban jezik, bukvalno. E, pa to je to, da. Kao i note u muzici. Ne može svako da ih čita. A možeš da naučiš? A dobro, i ovo možeš da naučiš. Pa i ovo možeš da se naučiš. Kao i muzički jezik, mislim. Kao i note. I to sad kao ti otvoriš i kaže odmah vidiš. Šta vidiš, majkice? Pa ne, ne vidiš odmah. Pogledaš onako detaljno, vidiš, recimo ja numerološki, pogledam iz kojih brojeva je dobijena, recimo, dvojka. Da li je iz čistog broja dva ili jedan plus jedan. Znači, to isto menja situaciju. Je li nula broj? Beskonačna. Tako je. Ana, ljudi često pribegavaju u nemoći svojoj da izleče neke ozbiljne psihološke, evo kaže Aleksa, ja ne bih da lečim ljude koji imaju psihološke probleme u smislu da su stvarno bolesni. To je
ovaj bolest. Ali često ljudi pribegavaju upravo tome da u svoje nemoći da nešto reše, ode kod Alekse, kod Goce, kod nekoga od tih, kako si rekao, empirijskih parapsihologa. Dobro, mislim, to je širomija pazan. Da im pomognu da reše svoje. Da li je to funkcionalno, da li je to zdravo, da li je to u redu? Jer ja nisam u fazonu da osuđujem. Sve što ljudima pomaže, neka bude tu, mislim. Da, ali postoji jedna stvar, nekada može i mnogo da odmogne. E, to je to. To je taj nocebo. E, to je upravo to. Zato što mi prebacujemo... Mi to u psihologiji zovemo, mi imamo unutrašnji i spoljašnji lokus kontrole. Dobro. Unutrašnji lokus kontrole je da stvari zavise od mene, da stvari zavise od moje akcije. Znači, ako ja ne preduzimam akciju, znači, ako ja ostanem ovde da sedim, a vi ste meni rekli da ću ja imati, evo, ne znam, upoznaću čoveka svog života sa kojim ću provesti ostatak svog života za u nekom narednom periodu i ja ostanem zaključana u kući. Hoće meni doći taj čovek zakucati na vratu, možda i hoće, ko zna. Možda je poštar. Možda. Možda je globodostavljač. Čekaj. Bravo se, hranim, teško. Znači, uglavnom, u takvim situacijama mi prebacujemo, u stvari, odgovornost na nekoga drugog. Tada je na delu, u stvari, ono što vidimo je spoljašnji lokus kontrole. Znači, nešto spolja, na što mi nemamo nikakvog uticaja, će potpuno promeniti naš život nabolje ili nagore i počinjemo da verujemo u to. Okay. E, i to je nešto što nas u potpunosti odvaja od onoga što nas čini ljudima, to je sloboda volje. Mm-hmm. Znači, jer mi možemo da odlučimo da nešto uradimo, znači ko ovaj da parkira auto ili da ne parkira auto, znači mi možemo da donosimo odluke na osnovu raspoloživih informacija koje imamo. Ja ne odbacujem u tom smislu, odbacujem u potpunosti. Da, da, to kao, stvarno ne mrdam dok mi neko ne kaže da smem. Da, mislim, u potpunosti odbacujem ove generičke horoskope po dnevnim novinama. Danas je generalizacija. Nikakve veze. Tu svako može da se prepozna. Mislim, postoji taj jedan tekst koji ide po udžbenicima psihologije. Mislim, bukvalno i kao, ovo je pisano baš za vas i svi se prepoznaju u tome, mada nema veze, mislim, nikada su rođeni. E, pa to je moje pitanje. Da li je stvarno realno da svaka osoba koja ima brojeve 191 kao moja čerka ili kako si rekla, ja imam devetku, znam, samo sam razmišljala da li bi mi sedmicu, pošto sam čula malo pre da to zove ludake ove što će imati nervne probleme. Devetku sam znala da imam, nema šanse bez toga da prođem. Ali da li je moguće da smo onda svi iste osobe i da se čeka sve isto? Mi imamo osobe, to ja sam zna, dve recimo bliznakinje koje su rođene istog datuma. Možda 5 minuta razlike, negde možda 3, možda 10. Ali ti 5 minuta stvarno pravi razliku u horoskopu? Mogu da budu čak i trojke, četvorke, na primjer, dobre znakinje. Na primjer, trojki, 2 minuta razlike između. Naravno da se drugorođeno i ne gleda isto kao prvorođeno i trećerođeno se ne gleda isto kao drugorođeno i prvorođeno. Znači, na različite načine se onda već gleda, zato što to je jedan veoma specifičan primjer. Što se tiče astrologije, znači, bitno je veoma... Ne samo šta se desilo, nego gde se desilo i kada se desilo. To je kao onaj moment, na primjer, kad je Isak Newton razmišljao i je tada u tom momentu pala jabuka i onda je njemu kao se upalio lampica nad glavom. Veoma je bitan taj moment i geografska širina i dužina, dakle i mesto gde se to desilo. Da je njemu pala ta jabuka negde u Zimbabveu, pitanje, mislim... Da li bi to tako bilo? To do toga ne bi došlo, mislim, iako on ima isti horoskop. Jasno. Onda sličan, mislim... Znači, nas ne određuje samo trenutak, jer da se razumemo, ima dece koje su rođena u istoj bolnici, kad ja, u istom trenutku, kad ja, i nemamo isti put. Upravo se desi, na primjer, baš kod primjera trojki, četvorki i slično, da svako ima različitu sudbinu, svako ima različiti put i to se tačno onda i reflektuje jako dobro kroz toga koliko su im i natalne karte različite, mislim, to su sve mogućnosti, mislim, to ljudi isto ne razumeju, ono, kada preseku, ono, kako kišnu glistu na pola, ona se podeli na dva dela,
I izraste... I nastanu dve od te jedne, međutim te dve imaju različite... Mogu imati istu plejadu izbora, mogu imati istu mrežu izbora, međutim one će načiniti u ovom ili onom momentu određene drugačije izbore. Tako je, tako da je jako bitno... Ali astrologija i numerologija mogu da predvide te izbore koje ćemo napraviti ili nam daju samo mogućnost izbora? E sad, tu dolazimo do slobodne volje, eto upravo i do snage volje. Ne samo do volje, nego i do nivoa svesti. Tako da, mnogi ljudi, na primjer, mogu biti jaki kao bikovi, onako imati jaku volju, ali ne usmerenu, pošto nemaju visok nivo svesti. Aha, dobro, znači sve mora da bude nekako... Pa dobro, to je kana kao i u životu. Džaba ti snaga bez glave i glava bez snage. Mišić bez oči i oči bez mišića. Dovezat ću se na Aleksu, pošto je astrolog, pa ću malo... Postoje i oni horoskopi, naravno, natalni, naši životni, ali i kada želimo neke promene, moramo da vidimo, možda u Srbiji to ne možemo da dobijemo, ali ako odemo u Holandiju, možda će nama to da se dogodi. Apsolutno. Jeste, znači sve zavisi od trenutka gde smo i šta želimo. Ja znam par mojih prijateljica koje su radile verifikaciju horoskopa i ostalo i drugarica je želela da se razvede, ne zato što je imala ljubavnika ili ne znam nije šta, nego jednostavno je shvatila da taj brak više nema budućnost onako kako je ona želela. I ona meni kaže, moraš sa mnom da ideš za Holandiju. Kažem, idemo da menjamo situaciju. Pošto je bila u dobroj i povoljnoj numerološkoj godini, mi smo otišli, dočekali njen rođendan tamo negde i vratili se. Ona je u roku mjesec dana predala papire bez pogovora, kroz dogovor, naravno, oni su se razišli. A prethodnih godinu dana je bilo te on hoće, te neće, te ona sad hoće, on neće i tako. Da, povuci, potegni. Ovako su rešili. Da, upotrebili ste i relokaciju. Jeste, totalno. Da rekao, taj kineski horoskop je takođe, oni baš veruju, ja mislim, Kinezi baš veruju. I sad evo kaže, olimpijske igre u Pekingu koje su održane 2008. godine, sve je bilo u godini osmice. Svečana ceremonija je bila u 20 časova i 8 minuta. Prema kineskoj tradiciji trebalo je da se donese sreće i blagostanje 8. augusta 2008. godine. Širom Kine u bračne vode ušlo nekoliko desetina hiljada parova. Samo u Pekingu je bilo najavljeno oko 9.000 venčanja tog dana. Znači da oni, ja sam čula isto i za Ruse, mislim da Rusi takođe ezoteriju i neke, kako bih rekla, neklasične načine lečenja tela i duha kombinuju, jer je suština da se čovek bolje osjeća da izađe iz nekog stanja anksioznosti, depresije, fizičkog poremeća. Da li, ja znam da sam u kineskom horoskopu tigar, moj suprug je zmaj, a ćerka je svinče. Ali svinja je mudra, tigar je jak, a zmaj je... Zmaj je poprilično, onako da kažemo, integrisana osoba i neki bi rekli, ono sa negativne strane arogantna, sa pozitivne strane... I vatrena, originalna i dobar političar, onako... Jeste, ja uopis. To što ja imam u svojoj kući, to je jedan, kao što vidite, zoološki vrt, doduše malo čudnih životinja, ali nema veze. Meni je ekstremno zanimljivo, recimo, kada neko ko se bavi biznisom, ogroman broj biznismena, ti znaš to, sigurno znaš i ti, ima svoje astrologe, bele, crne, magove. Oni stvarno veruju svi u to da ako danas ne pozove Aleksu ili Gocu, da će nešto loše se desi ili ništa ne radi, ne potpisuje, ne kupuje, ne daje pare dok ih ne... Zašto je to tako? Da li samo mi sirotilja verujemo da to nam je što nam je, a oni ipak mogu da se konsultuju ili to ima nešto što se zove taj motivacija naša? Pazite, ono što je ovdje u pitanju, kad pričamo o vrlo uspešnim ljudima, svi oni imaju i svoje psihoterapeute. Tako je, ne? Oni kombinuju sve. Znači, to je apsolutno. I kada pričamo, uopšte o bilo kojoj grani medicine, retko koji lekar će vam reći, mislim, ima lekara, naravno, koji i dalje ne priznaju, čak i priznate sada metode lečenja koje ne spadaju u savremenu medicinu, već se izučavaju na fakultetima. Ima ih još uvek takvih, ali ne kao zamenu za savremenu, nego kao dodatak savremenoj terapiji. Znači, ako neko stvarno
u tome nalazi svoje smernice i tako dalje, da ga to ne koči. Znate, jer ono što je opasnost je da nas verovanje i slepo vođenje horoskopom ili numerologijom da nas potpuno zakoči u stvari u našem rastu i razvoju. Tako je. A nama je cilj u stvari da se pojedinac razvije i da dosegne maksimum svojih kapaciteta. Tako koliko je. God, pa i po cenu bola. Jer razvoj prati bol. Apsolutno. Mislim, i to je jako nam je teško da prihvatimo. Lakše nama da ostanemo tu gde nam je malo neugodno, gde se malo loše osjećamo. Ali tu nam je sigurica, znamo šta radimo. Znamo šta nam je tu. Mm-hmm. Jeste da je taj muž grozan i da mi nije lepo sa njim, ali ja... Ali to je zona komfora ipak. A to je zona komfora, mislim, ja neću... Da li se i vi slažete, vas dvoje, odnosno vas troje, da sve što je najbolje za nas se ne nalazi u zoni komfora? Ne, apsolutno, ali uglavnom... Zona komfora... Hoću da kažem ono što nas tera napred, što nas tera da napredujemo. Ova tema je odlična upravo zato što u pitanju je pomenuto je slepo verovanje. Mm-hmm. Dakle, a slepo verovanje može biti vezano i za ideološke i religijske stramputice. Dakle, to je za sve redom, ne samo za pogrešno, na primjer, bavljanje ezoterijom i tako dalje. Glavna stvar je proveriti nekad nešto, uveriti se u to, ne samo slepo verovati. Međutim, vera jeste preduslov za volju sa druge strane. Sama vera u sebe. Sve to je isprepletano, da. Isprepletano je. Ok, devojke, ili ima neko pitanje? Imate sad priliku da pitate sve što vas zanima. 3-4 sata. Ozbiljna sam. Ako imate neko pitanje vezano za astrologiju, da li ste nekad imali iskustvo negativno, pozitivno? Jeste imali iskustvo sa astrologijom? Ne, a? Pa dobro, da. Koliko košta jedan pregled kod astrologa? Puno košta. A? Pa za današnje uslove dosta, da. Koliko je to? 50-100 eura? Pa tako. Tako. Ja samo ću reći jednu stvar, to je Aleksa zna, da postoji i horarna astrologija i numerologija. U trenutku kada želite da saznate da li vas neko voli, pošto su to čini mi se najčešća pitanja. Da li me voli, zašto mi se ne javlja, kada će se javiti, zašto smo se posveđali i tako dalje. Ljudi stvarno zovu to da pitaju. Zezate sad. To su horarna pitanja. Na osnovu sad postavi neko pitanje, gleda se vreme. Da, gleda se samo trenutna situacija. Da, trenutna situacija i dobije se odgovor. Ne gleda se sam horoskop osoba. Čekaj, tebe nazove neko i pitate zašto se meni ovaj frajer nije javio. I ti mu ne kažeš, sestro, zato što si nezanimljiva, si mu, nije zainteresovan za tebe, neće ti se javiti, nego šta mu kažeš? Pa pogledamo vreme kada je postavljeno pitanje, recimo ako je to 16.30, računamo broj 1 plus 6 je 7, imamo 3, 1, očekujemo da će se taj neko javiti kroz dan do narednih nedelju dana, ali imamo i tu jednu sedmicu, on je taj novit, postoji razlog zašto on ne želi da se javi. Pa ti uvijek imaš odgovor, bre, ja sam to shvatila. Ja moj posao inače jako volim i ja sam neko i kad vozi, ja gledam broj tablica ispred sebe, računam i znam kao je budala ispred mene i nije budala. Tako, lako se prošlo, se lako dešifruje, zato što se već dogodila. Ok, to nam je jasno, ali kako budu... Da li uopšte postoje ljudi budućnosti? Ja sam od onih koji veruju da žive u ovom trenutku sada. Kroz astrologiju gledaš položaj planeta u tom trenutku. Dobro. To će ali sa njegove strane, znači aspekti gde su planete, gleda se muškaraca koji je u pitanju Marsa, koja je žena Venere i tako dalje. Na primjer, ovaj sadašnji moment je odličan za diskusije ove vrste, zato što se Sunce nalazi na fiksnoj zvezdi Spika trenutno. Šta god to znači. Šta god to znači, ali lepo zvuči. Evo, nećemo mnogo astrologskim jezikom, ali to je lepo. Yes. Jako mi se sviđa to. Toliko si rekao, 50 evriće za tebe, 50 evriće skupit ću, 100 evriće ima da te zovem na onaj Zoom, da mi objasniš neke stvari. Psihoterapeuta već imam. Ako me psihoterapeuta imam, a samo ti kažem, toliko vas je bilo ovde u ovim stolicama psihoterapeuta, da su svi u fazonu... Da sam izlečena. Ma ti si, ma da, pa naravno. U stvari, ja sebi pravim psihoterapeuta. Ali, ako mi budeš rekao, imaš... Da, rekli su mi imam fontanu novca. Odnosno, rođena sam pod srećnom zvezdom. Fontanu. Da. To mi je isto neko rekao. Šta su mi još ono rekli? Da, troje dece, to je to. Nešto isto, sećam se neka... Jel mislite da postoje, recimo, ljudi koji su vidoviti? Znači, imaju neke...
nadprirodnu senzitivnost, ja zapravo mislim da je to nadprirodna senzitivnost, i da se onda bave to gledanjem u karte, u astrologiju, zato što ljudima lakše da veruju da postoji neki proračun, razumete što hoću da kažem, nego da veruju da neko osjeća to da će da vam se desi. Šta ti misliš? E, ja ću opet da se pozovem na Junga. Kako je Jung u stvari još kao dečak počeo da se interesuje za različite parapsihološke fenomene? On je Nemac bio, tako se dobro sveća? On je Švajcarac. Švajcarac. Njegova porodica je bila veoma religiozna. Međutim, u to vreme je bilo normalno prizivanje duhova. I on je kao dečak prisustvovao tim seansama i jedna priprosta rođaka, kako se to tada opisivalo, on je hteo da kaže, ona je blago retardirana bila, mentalno, blago zaostala, bi u tim seansama počinjala tečno da priča francuski, imala manire dame i tako nešto što ona apsolutno nije mogla da ima. Tako da je on tu već počeo da se zanima za to kroz svoju porodicu. Njegov otac bio pastor, mislim, tako da to je prosto u tim planinskim, ruralnim krajevima je to bilo nešto sasvim normalno i sasvim očekivano da se pastor bavi i time kao vidom duhovnog nekog razvoja i boljitka svoje pastve. Uglavnom, kada pogledamo to sve, znači, to sve. I jedna žena je insistirala da razgovara sa mnom, koleginica, inače u pitanju, starija dosta od mene, ja sam tada tek upisala psihologiju, ona već imala sina koji je imao 16 godina, iseljavala se, i moja majka koja je predavala na fakultetu je pomogla nekim pismom preporuke, znači ništa, ja nije htjela nikakvu, kao da je sa odužikom, a nema veze, mislim, nikakve. I ona je rekla, pa hajde, pošto je ona u Londonu završila tu neku kraljevsku Royal Academy of Astrology ili ne znam šta, posle psihologije. Ima i to. Ima. Ili ne znam kako se zove, sad ako sam pogrešila naziv, davno je, nažalost, davno je to bilo. Ona je meni rekla jednu stvar, to je, jednom smo se vidjeli u životu, ona je meni rekla jednu stvar, to je da ako preživim 45. godinu, da će biti jako dugovečna. To za dugovečnost ćemo videti, ali... Koliko imaš godina? Sad ću 50. Idemo, stota, doživiti stotu, kao kuća! Ja sam u 44. imala moždani udar. A vidiš? I to niko nije mogao da predvidi. Osim gospođe sa Royal Academy of Astrology. Zato što su zaključili da je to bila urođena mana kapilara koji je jednostavno se ugasio u jednom trenutku. Znači, nije bio izliv krvi u mozak, inače ne bih sad ovde sedela i pričala sa vama. Ja sam se probudila i meni je samo u stvari do struka mi je bila desna strana oduzeta. Meni je danas sve funkcionalno, ali nije funkcionalno zahvaljujući tome što mi je ona rekla da ću se oporaviti ili mi je neko rekao, nego zato što sam godinu dana kao konj radila na tome da povratim sve funkcije od finih taktilnih dodira do toga da mogu da pričam 3000 reči u minutu i slično. Dobro, Ema, izvinite, molim vas, pusti te reklame, majku mu, što me maltretiraš uvo. Bože! Ajde, reklame, ajde. E, lepo. Znači, doživeti stotu. Vas dvoje, da li vas smaraju ljudi koji stalno traže od vas savete i jedna grupa ih nikad ne sluša, a konstantno zove i troši tih 50-100 evrića koliko god? Pa zavisi, ako plate ne smaraju, ako ne smaraju. Realno, hvala lepo, što si iskrena. Pa ja račun poznaku šta ne znači. Naravno. I da li vas smaraju ljudi koji vidite, date mu sve pozitivne inpute, a on nije spreman da radi ništa, da ostvari to što... Ili vidi samo negativno. Bez obzira na... I čuje od svega samo ono loše što si mu rekla. Pa ima i jednih i drugih, mislim. Ne možemo da kažemo ovi su divni, ovi su manje divni. Ja sam neko ko se stvarno klijentu maksimalno poseti i ne slušam ono što bih taj neko želeo recimo da čuje, pa ja to tako njemu pričam. Prvo idemo kroz analizu, vidimo sa kim imamo posla, to jeste ličnost, odnosno bioritamski broj u mom slučaju,
ko je kakva osoba, šta može da prihvati, šta ne može da prihvati. Mada, mene ljudi i vole upravo iz razloga što nemam dlaku na jeziku i kažem, nemojte sad to i to jer je loše. Ja želim da budem sa tim momkom. Ja kažem, da, vi ste karmički spoj. Realističan stav. Da, ne možete da budete. Možete vi da budete, ali ćete da patite posle mesec, dva dana. Ona onda kaže, ok, ja ću da patim, ali samo da vidim, da osetim tog čoveka. Ok. I onda se desi, ne bude dva meseca, nego tri meseca. Onda zove, tri meseca smo dogurali. Kažem, super, i šta je sad? Pa on je mene ostavio, dopisivao sa nekom i šta ti sam. Baš čudno. Pa, jako čudno, da. I ovaj, ali kada je posao u pitanju, to su vrlo ozbiljni ljudi, ljudi koji imaju ozbiljne firme ili se bave nekim vrlo ozbiljnim, da kažemo, poslovima, on njih zanima samo posao. Znači, to je karijera. Karijeristi, samo me zanima da li ja dolažem taj novac tu ili ne. Ja moram da kažem, jedna naša baš mnogo poznata pevačica koja je rekla, ja ne znam ko mi više kroz kuću nije prodao ovo, od hođa, popova, od astrologa, numerologa, tarot majstora i ostalo. A žena to voli, ali ne živi po tome. Pa šta to kao okuplja ih da sebi pravi zabavu? Da. Voli da čuje, to nju zanima, interesuje sve to negde, ali meni se jako dopada što ona ne živi po tom principu. I moj svaki razgovor sa mojim klijentom kaže ovako, ja vama mogu da vidim šta će se događati, ali to ne znači da vi treba sad da živite po tome. Ako ja vama vidim da se vama ljubavni život kreće odvijati kroz 24. petu, to znači, ono, sedim kući i čekam. I čekam 24. petu. Da. Ne, živite dalje, upoznajete ljude, flertujete, zabavljate se, imate veze, raskidate, a taj neko koji je sudbinski, daj će doći. Kako si rekla meni posle 40? Brak, fenomenalan. Pa tako je. Ja sam se udala pre 7 godina, sad imam 48, 41. To vidiš? To je to. Sve sam uradila kako treba. I na vreme. Ništa nisam uradila kako treba. Aleksan, kada te pozovu klijenti, da li imaju neke specifične zahteve? Znaš, da li je to varijanta, ja hoću samo da čujem šta je to poslovno, šta me čeka, i da li ti kad vidiš da emotivno nešto tu postoji, nešto bitno, da li im kažeš i da li su to ljudi koje to stvarno interesuje? Dovezat ću se, mislim, na već rečeno. Zahteva ima svakakvih i jednostavno mora da postoji određena vrsta etike, etičnosti koja će da ograniči to. Znači, nema veze. Evo, ja ću da odem korak dalje. Nije bitno samo da plati. Znači, nego jednostavno, ukoliko se radi o osobi gde mogu samo da vidim horoskop i tu osobu i da kažem ne mogu da joj pomognem i slično, ne preferiram to da radim. Kaži mi šta to znači ne mogu da joj pomognem? Pa, zato što različite osobe na različitom delu puta se odluče za astrološku konsultaciju. Kada je taj moment povoljan ili ole normalan, tu postoji dosta, onako da kažemo, mogućnosti koje te osobe mogu da izaberu i astrolog može da im pomogne. Dakle, u kom pravcu da odu. Evo, nadovezat ću se isto vezano za vaš horoskop, dakle, dupli rak, ili tako? Tako je. Mesec u Vodoliji, najverovatnije u osmom polju, dakle, natalna. Nemam pojma, i znam da mi je Mars u lavu i Vlado Georgijev i ja imamo isto to. Taj Mars je pravio mnogo više problema nego kad se kasnije prešlo, dakle, na sunce ili kad se to sedmo polje koje je, dakle, u jarcu, koje govori o uspešnom kasnijem braku, dakle. Znači, ono što je pre, što je brzo, što je ranije, ne može da bude obično bolje kad je poznak rak, pošto desetiden dođe u jarca i onda automatski se bolje stvari aktiviraju kada se skroz onako zaokruži krug, kad se sazri, na primjer. E sad, postoje različiti primjeri tu jednostavno. Tako da, na primjer, jedna, pa čak je to i poznata političarka, da kažem, iz opozicije. Da, nije bitno da li je vlast opozicija, eto to. Dobro. Ona je baš onako u situaciji gde je u polu bezizlaznom stanju, što se tiče određenih stvari. Znači, čak ni ti ne vidiš ni jednu mogućnost da izađi. Ja sam vidio kao zašto, i rekao sam kao, zašto se ova osoba uopšte uhvatila politike, previše je na neki način i direktna i iskrena, da bi mogla tu da pliva dovoljno. Falio je taj neki vodeni element da se ubaci u te vode, da malo uhvati krivinu. Tako je, nego vatra, ona dosta vatre.
i onda to sagori i ona sagoreva svoje zdravlje, tako sagoreva sebe i onda gledam tu da vidim kako mogu da pomognem. Zavisi od vrste konsultacije, uvek ponudim različite stvari, dakle. I preporučim šta bi bilo pametnije, zato što nekada se ljudi odluče samo za neku jako onako, da kažemo, opštu priču, brzu priču i onda ne može da se pokrije. Da ću biti zdrav, da ću umrem sutra, neću i to je to. Drugari, priči nikad kraja, molim se veliki aplauz za moje goste, bili ste fantastični. Hvala vam puno, Ana, Aleksa, Goco, hvala vam lepo. Sa psiholozima imam posla, izvini, ali ovo dvoje nemoj da odete dok ja ne izađu, moram nešto da vidim da popričamo. Hvala vam puno što ste bili uz nas. Vidimo se sledeće subote i nedelje u istom terminu. Počinje prvi red. Ćao, nema više. Radite na sebi, to je jedina stvar koja će sigurno da šljaka. Probajte sa ljudima da se posavetujete kako da nađete najbolji način da radite na sebi. Ajmo, devojke i dečaci, prvi red počinje sada!